Ja, zanima me jedan komentar. Kaže Stanija da ulazi kao najveća zvezda. Je li ona najveća zvezda? Pa, najveća zvezda ne priča o sebi da su zvezde. Ja nikada nisam čula Cecu Ražnatović da je rekao da je zvezda. Ali ako ona tako misli, ima visoko mišljenje o sebi, a i to je dobro što ima visoko mišljenje o sebi, ali samo me zanima zvezda čega. Ako je ponos biti zvezda realitija, onda svaka čast njoj. Kažu, meni iskreno za ponos nije. Kaže, ona ulazi na mesec dana, uzela sam ozbiljan honorar. Svaka čast njoj. Iskreno, meni je Stanija draga, ali ne volim ljude koji hvale sebe. Neka drugi treba da pričaju o njima. Tako da, Stanija možda ima takvo mišljenje o sebi. A sad siješ kao milion pogledao, noge sijaju. Da, pa namazala sam malo kreme i malo da se osvežim. Lepo miriše. Vanila, Victoria Secret vanila. Baš lepo. Lepo. Ruke su mi masne. Nemoj pokosi, vidjet će se, nemoj. Pokosi, ne. Nemoj pokosi, ni slučajno. Lepa si. Ja mogu sada da popušim na mjeru.